Mi moramo prvo da znamo da odrođenje počinje raditi, ako u tom obratimo pažnju, možemo da napravimo greške. I tu su nam zapravo najveći saveznici roditelji. Jer danas će objasniti se da oni prave najveće greške. I to što roditelji naprave prvi godinu dana, možemo cenu da platimo možda 5, 6 ili 7 godina kasnije. Zbog neke greške roditelji danas će objasniti da dete možda u školi neće moći da piše. Ili zbog neke druge greške neće moći da sedi u stolici, pa će možda psiholog pa da kažu šta su mi detetom, ne može ni da sedi. Do dete nema koncentraciju. Znači, to je taj prvi deo razvoj mozga. I tu moramo da znamo da inteligencija, ne možemo da kažemo da se nasleđuje. Nasleđuje se potencijal. To je kao da od roditelja dobijemo veliku čašu i malu čašu. A koliko vode je u toj čaši, e, to je inteligencija. E, ta voda se sipa, ako bi to preokrenuli sad na nas ljude, ta voda se sipa do 3., 5., 7. i još malo do 12. godine. To znači da nema mesta za greške do 3., 5., 7. godine, a roditelj napravi jako puno. E onda to je sad prvi dan programa, onda dolazi drugi dan programa, to je učenje. I pokušat ću kratko danas vreme da objasnim da reproduktivno učenje najniži nije učenje. Mozak praktično tako i ne funkcioniše. Morate nešto da ponovite 10, 20, 50 puta i kao da upamtite. Tako uče najprimitivnije životne vrste, ali mi smo mnogo savršeni organizmi. Mi moramo da učimo na drugi način. To ću ovde pokazati kroz primere, kako to može da se radi. I tek kad to uradimo, čuje taj drugi deo programa, onda možemo one najviše, nego to je funkcionalno znanje, da to što naučimo, možemo da povežemo. I po tom funkcionalnom znanju Srbija među najslabijima u Evropi. A cela Evropa je kao regija daleko, daleko od istočne Azije. Sad, kako bi to izgledalo, evo jedno pitanje, šta je to liči na pečurku i uvijek je mokro. Kad ja pitam odrasli ljudi ili decu, oni prvo ne znaju ni šta da misle. Ali kažemo, sve sam rekao. Onda mislim, ako je uvek mokro, mozak mora da zaključi, znači da se nalazi gde? U vodi. Pa preformulišemo, koje živo biće liče na pečurku, živi u vodi, i onda kad povezu, kažu meduze. Klasično, reproduktivno pitanje bilo bi koja životinja nas opeče kad se kupom ili plivom u moru liče na pečurku, ili još jedno pitanje, recimo, šta je to kad hoda ne vidimo, a ostavlja vidljiv trag na zemlji? I opet su sve tu informacije važne. Onda neko kaže senka, kažem da, senka ne hoda. Onda neko kaže sunce, a ne hoda ni sunce. Onda se neko sedi kaže vetar. Pa kažem, ne hoda ni vetar, on se kreće. I onda zaključujemo, kad hoda znači da ima ekstremitete. Pa preformulišemo, koji je živo biće kad se kreće ne vidimo, a ostavlja trag na zemlji, znamo da je prošlo. I onda se neko sjeti i kaže krtica. E vidite, znači sve sam rekao, ali mi te informacije na taj način kad nas neko pita ne možemo da povežemo. To je funkcionalno znanje. A ono što je važno da se zna, od tog funkcionalnog znanja zavisi bruto nacionalni dohodak za 20 godina, ako sad testiramo 10-15. To znači da moramo jako puno stvari da menjamo i razvoj mozga, da edukamo roditelje, i učenje da moramo da menjamo sve produkcije na neke druge nivoje i da te fonde na koje pokušamo to da povežemo. Pa evo, lokalna samouprava sigurno da podržava ovaj projekat i ovo stručno predavanje gospodina profesora Rajovića, gde je naša sekcija pri osnovnoj školi Crnjanski, sekcija za darovitu decu, u odnosu za talentovanu decu, ovaj program vrlo podržava. Znači, šta kažem, inkluzivno obrazovanje. Nije samo inkluzivno obrazovanje podržavati decu sa posebnim potrebama, a to isto znači podržati decu, talentovanu decu, darovitu decu. Upravo ta deca koja nam možda prolaze kroz škole neprimećeno, upravo tu da vidimo da će to jednog dana društveni prepoznao, lokalna zajednica, i će jednog dana to biti motor snage ovog društva, a ne da nam ta talentovana deca odlaze u inostranstvo, mi ostavljamo bez tih što se kazali. Mislim da će evo, ovo predavanje i ostalo predavanje u sradnji s lokalnom samoupravom to uvek podržava. Može gde komando nazad u kuću, možda je grupa nosoroga probila zaštitnu ogradu. Koji da može napraviti tu komandu? Centar za vid, za sluh ili duboki senzibilitet, šta mislite? Nije ni jedan, ni drugi, ni treći, nego... E pa to o čemu ćemo danas da pričamo. To je centar za asocijacije, to su asocijativne regije. U biologiji inteligencija je prešla za vid, za sluh, za duboki senzibilitet, to štećuje i asocijativne regije ako slabije rade. Te regije, da li će asocijativne slabije da rade? Pa naravno da hoćemo, ćemo kognitivni ispadati. Koje su najmlađe biološke naše funkcije koje mi imamo, najkompleksne mislene funkcije? Čitanje. Čitanje, pisanje i računanje.
Ne znam da li se sjećate u biologiji, šta prvo strada, biološka koja funkcija? Ona koja je evolutivno najmlađa.